Ugasi televizor. Slušaj Radio Snaga naroda. snaganaroda.rs. Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan, dobrodošli u Srbiju, zemlju čuda. Vedran Grbin prisutan, Dragana Kukrić takođe. Evo, pre nego što uđemo u neku priču, prosto evo, imamo nekih tehničkih zastoja, što ću reći, ja nemam Skype. Evo, pokušavam već neko vreme da ga osposobim, pa se iskreno nadam da ću uspeti to tokom ove neke manje muzičke pauze, da znate prosto o čemu se radi. Što se današnjeg dana tiče, ja možemo kažemo u ovo neko doba dana, sigurno nije prijatno ljudima koji su u obavezi da se kreću iz tačke A u tačku B, pogotovo kroz Beograd ili bilo koji veći grad koji podrazumeva mnogo betona, malo zelenila. Nekako se čini da su se ovi vreli dani odužili, mada evo vidim plaše nas ponovo nekakvom olujom koja će se desiti u narednih par dana, da ćemo je zapamtiti, pa posle toga kaže da ponovo vrućine. Možda bude onako dvosmislena varijanta da je tako razumemo, jer straha od oluje prosto više i nema iz razloga što ona traje uporno, evo, 20 godina. O tome smo pričali, ja sam juče negde postavila pitanje, s obzirom da znamo kako se stvari dalje dešavaju u Srbiji i koliko je stvari određeno na ovaj ili onaj način od strane, što bi rekli, ovih državnog vrha koji pravi ambijent. Imala sam prilike da slušam ponovo jednu zamenu teze u smislu kao, valjda se pokazuje nekakav patriotizam ukoliko ne kupujemo proizvode u ideji i Merkatoru, i u tom smislu kaže, jel, to je kao valjda neki princip, sad ne možemo svi to, ali kao ako razumemo šta Hrvati ovde rade po pitanju ekonomije, onda ćemo kao, jeli, se tako ponašati. Mislim, ko je to absurd, koliko je to besmisleno, ljudi moji, pa mislim, meni je sasvim svejedno gde ću ja da kupim proizvod koji je domaći. Problem je sledeći, što toga nema. Znači, sve je prodato. Proizvodnja je prodata. Pa kakve veze ima gde ja to kupujem? Mislim, do te mere apsurda je fantastično. Znači, ako kupim frikom sladoled, čije? Pa, mislim, hrvatski, tako je. Znači, o tome se radi, evo, ja ću probati da dođem do tog spiska svih hrvatskih firmi u Srbiji, čisto da znate da ne bude zablude i da ne pričamo o gluposti. Znači, kad dođe, evo, čini mi se da Skype se lagano vraća iz mrtvih. Treba mu neko vreme da dođe sebi, valjda i njemu vruće, šta li, pretpostavljam da je to u pitanju. Nisam sigurna, evo, proverit ću, mislim da ovde nešto kao radi. U svakom slučaju, još jedna stvar koja me jako zabrinjava. S jedne strane, baš pre neki dan moja gošća koja je mlada i koja razume šta je neki nacionalizam u smislu narodnjaštva i zemlje koju volim i osjećam tu pripadnost i poštujem i tako dalje, sa druge strane šovinizma ili nacional šovinizma, kako hoćete, koji svakako je plasiran kroz naše medije kao nacionalizam i u tom smislu mladi ljudi koji to ne razumeju, upravo ti vršnjaci, jer tu je ta podela. Oni koji dobro razumeju o čemu se radi i oni koji, nažalost, malo pod uticajem roditelja koji su dobro razočarani u periodu od ovih 20 i kusur godina, pa do naravno onog lezi lebu da te jede, mrzi me da pročitam i da se informišem, nego ću to da prihvatim zdravo za gotovo kroz ono što mi plasiraju mediji. I još jedna rečenica koja mi je nekako zapela, kaže, u Srbiji možeš da uspeš samo ako si bezobrazan i glup. Evo, to je slika, recimo, koja me ovako potpuno danas dotukla. U svakom slučaju, evo, nekako mi se nametnulo, pošto i sinoć sam videla društvene mreže zatrpane upravo tom pričom o nacionalizmu, odnosno potpunom nerazumevanju šta je suština, a šta je ono što bi se reklo širi smisao koji može se tumači na ovaj način, ali koji ima određene dodatke koji dalje pojašnjavaju stvari kao što je nacional šovinizam, da ne pričamo o autošovinizmu i nekim drugim stvarima. I potpuno poražavajuća stvar u Srbiji, ma koliko mi hteli da priznamo to ili ne, i koliko god
se trudili da ne vidimo neke stvari jeste što je, ajde kažem, amerikanizacija Srbije poprilično uspela, znači okupirana smo zemlja i naši klijenci, ali boga mi i ne tako mladi su potpuno odlepili u tom pravcu i biti američki patriota u Srbiji podrazumeva nešto što nikako nije uvreda. Međutim, ukoliko ste srpski patriota, onda spadate u patriote nepismene, onda ste u najmanju ruku zločinac, tako da tu je došlo očigledno do neke žestoke pometnje. I volela bih evo da postavim to pitanje i vama i sebi, koliko mi uspešno objašnjavamo ili ne šta je to nacionalizam, odnosno šta je nacionalšovinizam i da li se to u Srbiji negde razume. Evo, toliko o tome, ajde da sve ovo počne da radi kako treba, pa ćemo onda nastaviti za par minuta. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. E, konačno bi trebalo sve da radi, bar tako i deluje za sada, vidjet ćemo ovaj, do kraja, nadam se da će sve ostati. Ja rekao, taman sam progovorila, konačno bi sve trebalo da radi, opet ne radi, znači te opet se urekla. E pa strašno, aj, valjda će da proradi. U svakom slučaju, ajde, nastavit ćemo, nema veze, tu je i telefon, pa bože moj. Ona bi nastavila tamo gde sam stala, nažalost, tehnikom pometena, ali svakako dobila sam jednu zanimljivu fotografiju, da, NATO i sve ostalo, koga ovde zakucava, kaže Dragana, slika sve govori, poslao mi Boris, hvala, i tačno tako. Tu je i Zoran, da krenemo redom, samo da imamo ovo malo poduže, da uhvatim početak, da ne bi bilo da grešim. Aha, evo kaže, dobar dan Dragane, evo šta radi državni vrh, kažeš Skype ne radi, dao sam tvom prethodnom kolegi iz prethodne emisije podatak da je 800.000 Srba proterano od 1991. do 1995. godine, evo tebi još jedno i nadam se da ćeš objaviti, evo. Ja imam definitivno problem malo očigledno i sa konekcijom, mislim da je to u pitanju, ja ću probati. Aha, ovo je srpski FB reporter objavio, Jarčević kaže, jel tako, niko ne sme da objavi prave podatke, ni 20 godina posle Oluje, opravdana vera da će Republika Srpska Krajina vaskrsnuti, tu je i video na tu temu. Evo, pogledat ću o čemu se radi, pošto je tekst malo duži, ali svakako pretpostavljam da čovjek ima razloga zašto ovakve stvari tvrdi. Ne znam za taj podatak, ali moguće, mislim, ako saberemo, jel tako, sve koliko je ljudi ne samo tokom Oluje protrano, nego i pre i posle toga, pa koliko je samo i otišlo od njih i sve ostalo, pretpostavljam da ima veze. I ovako, kažem, sinoć negde na društvenim mrežama, s obzirom da jeli, su mediji odradili svoj deo posla u smislu, svi su prenosili šta se dešava u Hrvatskoj, što, da budem iskrena, baš i ne razumem najbolje zašto je bilo neophodno da svi mi ovde to gledamo, a da se nisu recimo postarali da rade te sirene u Beogradu u 12 sati kao što je bilo najavljeno da će se oglasiti. Navodno je to kao neki propust, pa će se reagovati, ima, mislim, prosuto mleko i tu je sad priča potpuno bezvezna. U svakom slučaju, eto, sve je naopako. Opet smo gledali tamo, umesto da gledamo ovde. Znači, šta ja mogu nekome ko je rešen da bude šovinista i u tom smislu izgradi svoju državu. Znači, da budem precizna, znate i sami da definicija kao nacionalizam ili narodnjaštvo jeste koncept, jel, koji u suštini predstavlja privrženo sobstvenom narodu i državi, dok za razliku od nacionalšovinizma, to je pojava međunacionalne mržnje, do šovinizma najčešće dolazi usled osjećaja nadmoći ili uzvišenosti nad ostalim nacijama, što smo imali prilike da vidimo kod Hitlera, ili osjećaja ugroženosti od strane drugih nacija, a meni se čini da upravo Hrvati imaju taj problem, da se osjećaju ugroženi, imaju i razloga. E sad, na kraju, opet kažem, ne bih se bavila njima, rekla sam u više navrata, oni su određeni, rešeni da sačuvaju svoju državu, svoj neki nacionalni identitet na ovaj ili onaj način, oni se bore. I njihova čak državna televizija
to vrlo lepo radi, za razliku od naše. To je ono što mene brine. Mene oni ne brinu. Oni rade svoj posao za sebe, mene brinu ovi ovde. I ja bih više volila ovde da se osvrnemo na tu priču nego na njih iz tog prostog razloga koliko ljudi u Srbiji, pogotovo omladina, razume te razlike, jer negde kod klinaca je normalno da budu američke patriote, ali ih je sramota da budu Srbi. I to je nešto što, hteli mi ili ne, moramo da prihvatimo kao poprilično realno stanje u Srbiji. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli posle godišnjeg odmora, Dušan, penzija Lion. Poštovanje, Dušane, drago mi je da vas čujem. Slušam vas ja redovno, normalno. Neću ja dugo. Ako ste vi dali ovaj lep uvod, meni se čini, srce moje, jučerašnji dan koji je zaista težak za sve nas. Ja sam kraj krajeva 95. imao tu priliku da ih dočekujem kad sam dežurao i to je ružno. Ali imam utisak da je jučerašnji dan po naredbi. Bravo. To je po naredbi, srce moje, trube, ma sve to je sve po naredbi urađeno. Vidite kako oni gore fenomenalno funkcionišu. Možemo mi pljuvati po njom kogod ošte. Oni tačno u svakom trenutku znaju kako i šta rade. Ovde se, bre, ne zna ni ko pije, ni ko plaća. Ovde da ja vama kažem, da se ponavljam tu moju mantru, sutra da neko kaže svi u gasnu komoru, većina Srba bi rekla da li taj gas može da se koristi kući. Ili kad bi ih išli u peći da ispaljuju, pitali bi da li je to kamin ili bindu. Nevjerovatno, narod je totalno Dragana sluđen, bre. Ja ovo ne razumem. Ono ga pitaju, onaj tamo gde je bio, onaj picusti, pitaju ono kako živite, ono kaže nikad bolje. Da li se onaj sprdao ili ozbiljno to govori, jedan pojma. Ako je ozbiljno govori onaj u Leskovcu, daj da skupim ja neku ekipu, pa da idem tamo kao turistički vodič da vodim, da vidim tog čovjeka, da pokažem svetu koji je taj koji uživa u ovom blagostanju. Upravo tako, a pogotovo što, evo, igrom slučaja, neki moji prijatelji su iz Leskovca koji igrom slučaja i životom žive u Beogradu trenutno i upravo su došli sa svog pohoda letnjeg u rodni grad i da, i pričali smo nešto, ih pitan kako je, oni kažu to ne možeš da veruješ. To kaže više nije grad, mislim, to je kaže tuga Božja. Znači, evo, to je iz njihove perspektive, evo, govorimo o tome. Znači, ovo, koga oni montiraju da kaže za naš javni servis po nešto, to je druga priča. Ma nemojte, Dragana, ja vam kažem, meni uz dužno poštovanje prema svim tim ljudima koji su stradali u taj holokaust, sve što je to bilo, to je, bre, jučerašnji dan je bio po naredbi. Po naredbi, bre. To je kao naređenje neko. Pa nevjerojatno što oni rade svim ljudima. Dok li oni idu, ja vam kažem, jedino, Dragana moja, ovde će se tek ljudi upamjeti kad počnu da im zuje meci oko ušiju. Da će shvatiti šta se dešava. Inače, sve ovo je ništa. Jel može to da zatekne upravo našu decu? Mislim, da ih zatekne nespremne. Znači, da li smo došli, dotle došli? Pa... jednu određenu populaciju, da. Mislim, ovih studenti, ajde, ta neka druga Srbija koja je malo onako... A ovi navijači, ove hordice, bile bi vrlo sposobne da se brzo organizuju. Ako mislite govoriti, ako bi došlo do neke eskalacije, nekih sukoba i svega toga. Jedino, ja tako mislim. Inače, ovi su svi bezbrižni. Pa vidite, vama vojska ne postoji. Ne, ne. Hrvite, vama vojska, on juče onog veselnika Šešeljino skupio one ninja kornjače tamo, mislim, ne razumem. Mislim, ne odobram ni ono što je on uradio, ali mislim, na kraju krajeva, SNS radikal je isti radikal, mislim, to je ista matrica. Ma to je isti marketing, potpuno, da. Nadalost, ništa više tu nema. A pogledajte vi, vidite vi Dverit, gledajte Sandu, onu Rašković, niko se tu ne... Ono je lepo što su ona studentarija, onih 300-400 ljudi, dečkića i devojčića, što su otišli sinoć, upali one sveće i sve to. I danas slušam Košoveta da su kao navodno odmah ove komunalne službe pokupile te sveće, pobacali u kontejnere i šta ti ja znam i tako dalje i tako dalje. Ne, nemam taj podatak, ali me ne bi iznenadio. To sam danas čuo, nisam teo da se uključujem, eto javim se, čuo sam vas, vratili ste se pa rekao malo s vama da popričam i neću da vas zamaram, nek se i drugi ljudi javljaju, ali vam kažem još jednom, imam utisak da je to juče po naredbi bilo. Upravo tako, da. Hvala vam, pozdravljam vas, ne dajte se i samo napred. Hvala vam, Dušane, pozdravljam vas. Da,
i meni se tako čini. Prosto, evo, juče je i Saša rekao, kad je zvao iz Amerike, baš pričali smo o tome, kad je rekao u jednom momentu, ne zaboravljam, jel tako, ko je Vučić, i ono što je on kao govor imao u tom smislu na onom mostu, za one koji se ne sjećaju šta je ranije pričao, verovatno je mogu nekoga i da gane. Sa druge strane, mi koji imamo malo bolje pamćenje i eventualno duže ili malo više godina, sigurno znamo da to spada u kategoriju marketinga i to je nešto što je ovako poprilično, ajde kažem, stvar koja mene lično iritira i pokušavam kad god mogu i kad god sam u prilici, pored ovog radija, naravno da pričam sa ljudima. Zanimljivo je da često se dešava da kada govorite sa ljudima koji nisu uključeni ili nisu budni ili ne razumeju do koje mere su okupirani, pa kada im postavite neka pitanja, oni zaista ostanu onako ko ribe na suvom, što bi se reklo, nemaju odgovora. I to je nešto što mislim da treba svi zajedno da radimo, jer je to jedan vid borbe, znači što više trezniti ljude. Ne znam kako vi, ali meni je mučno u ovom vremenu sada, pogotovo ovog licemerja koje definitivno vlada, evo što malo pre Dušan reče, čini mi se kao da je naručen dan otprilike. I ono što sam rekla u samom delu, opet sa naše strane jako loše odrađeno, čujem, kažem danas, da će se pozvati na odgovornost oni koji nisu spremili za Boga te sirene. Pa mislim, ne znam o čemu pričamo. Pa nama i za vreme bombardovanja pola sirena nije radilo. Znači, ono, pola meseca prošlo, bombarduju nas sa svih strana, oni kao tek onda osposobljavaju neke sirene, kao setili se. Ma mislim, meni je to već ono potpuno glupa priča, ali ako već tako jeste, onda se vidi u stvari koliko je i naručeno. Znači, oni su, da su zaista hteli i ozbiljno da se posvete tome, sigurno bi mesec dana unapred sredili sve te sirene da bi se oglasile u 12 juče. Prema tome, čim to nisu odradili pre toga, znači, ljudi eventualno nisu stigli ili nemaju ljudstvo ili nemaju šta god nemaju ili nisu ni bili zainteresovani, nego je to sve samo bila pričina priča. Sa druge strane, čini mi se, kažem, da su namerno mediji nekako uperili priču u hrvatsku stranu, u smislu šta se tamo dešavalo i onoga što je, jeli, sinoć bilo na tom koncertu i kakve su se pesme pevale i tako dalje, pa bože moj, šovinista ima svuda. I ja zaista ne želim da se bavim hrvatskim šovinistima. Znači i ekstremistima, kako god ih nazvali. Mislim, meni su oni potpuno neinteresantni ljudi, ne tamo, nego bilo gde. I u tom smislu, ako postoji osuda od celog sveta za takvu vrstu ponašanja, pretpostavljam da će se osuditi i to. Sa druge strane, ostaje opet ono pitanje da li se mi dovoljno bavimo sobom. Da li je iko rekao, čekaj bre Vučiću, stani polako čoveče, ti si onaj koji je 95. upravo svojom retorikom zajedno sa Šešeljem doveo do raznoraznog haosa u tadašnjoj Jugoslaviji. Što i onda, ako sad gledamo iz ove perspektive, je spadalo u kategoriju marketinga. I to je neko moje lično mišljenje. Ja iz tog razloga nikad nisam bila pristalica partija u smislu da ja budem član neke, a pogotovo ne radikala ili šta ja znam, zato što prosto nisam razumela tu vrstu govora. Oduvek sam bila nacionalista i u tom smislu zaista ja sam vrlo ponosna na to što pripadam srpskom narodu, zato što smatram, kao što sam u više navrata rekla, ali mi nije teško da ponovim, da smo mi i tekako veliki narod, koji, jer ja ne delim narode na male i velike, mogu da ih delim na mnogobrojne i malobrojne. Svaki narod ima nacije, svoje obeleže, svoje kulturne neke identifikacije, ajde da kažem, tradicije i šta god. I u tom smislu zaista srpski narod smatram velikim. I po tradiciji, i po istoriji, i po kulturi, i obrazovanju, mudrosti na kraju koja potiče onako mnogo dalje. Nemam razloga da se stidim bilo čega. I ono što nam se upravo nameće kao lošim momcima sa strane Zapada, gde nam se na naše oči menja istorija i gde se prekrajaju mnoge stvari, pa uključujući i evo našu crkvu, u tom smislu mene čudi nemanje glasa, mene čudi
nemost koja se to, znači eto, prosto nezainteresovanost ljudi za sopstvenu sudbinu. To je nešto što nema opravdanja, u smislu ljudi su umorni, ljudi su apatični, ljudi su depresivni, pa šta? Mislim, na kraju, kada si priteran uza zid, valjda reaguješ. Mislim, to je, ako se boriš za opstanak, znači zna se da je to u prirodi čoveka, da ima potrebu da opstaje. I neverovatno mi je da, niko ne razmišlja o tome da posadi drvo, nego da ga poseče, otprilike. Znači, ko će u kom hladu uživati danas, sutra, a pogotovo našem. Jedna od lepih vesti koja se jeste desila juče, a ja sam na nju naletela slučajno, ne znam da li ste i vi, jeste da je za 20 godina juče bio dan kada je najviše beba rođeno u našoj državi. Mislim da je 1900 i nešto beba rođeno u jednom danu i to je nešto što je mene ovako obradovalo, što je lepa vest i nadam se da su to neke bebe koje će imati budućnost u ovoj zemlji. Da li mi to razumemo ili ne dovoljno? Znači, ovde kad kažem mi, ne govorim isključivo o nama koji smo ovde vezani za ovaj radio, nego govorim prosto o ljudima koji nas okružuju. Došlo je dotle da smo podeljeni na sačuvaj Bože. Znači, čak dotle da neće čovjek ni da sluša nešto što ga opterećuje ukoliko nije reality. I sve je postalo reality, sve je postalo kupi-prodaj varijanta. Niko ne želi da se bavi teškim temama, tako su ih okarakterisali. Što je naravno potpuno apsurd, jer ta težina tih tema će doći na naplatu kao naš život ukoliko se ne budemo na vreme time bavili. I to su ovako stvari koje mene lično dosta zabrinjavaju. Evo ovde kaže Zoran, da, broj nestalih, jel tako, poginulih i namerno fizički likvidiranih žena i deca, ovo je nastavak od ove priče sa FB reportera. Kaže, deci i odraslih muškaraca, za njih se broj ne zna. Da, kaže, na tvoje pitanje imam odgovor. Srpski nacionalizam si itekako razume, ukoliko čovjek srpske nacionalnosti tačno zna o čemu priča, objašnjava i ispoljava drugome koji je druge nacionalnosti u smislu branjenja nacionalnih stavova, ličnog egzistencijalnog pitanja i svog fizičkog postojanja bez straha. Naravno, bez uvrede na račun druge nacionalnosti ili umanjivanja vrednosti te iste ili neke druge nacionalnosti, ali i greška većina Srba, najviše mislim na Srbe koji nisu prošli kroz rat, niti bilo koji strah, samo zato što su Srbi, takvi Srbi jako teško uče da ukoliko snažno nestanemo iza toga ko smo, da će nas jednog dana nestati ili postati neko drugi, kao na primjer od svih Srba najgori su Ustaše. Evo, kaže, tačno, Dragana, ne moraš, kaže, ovo pročitati. Aha. Da, hvala na ovome. Evo, ovo su više neke, ajde kažem, meni upućeni pohvale. Ja se zahvaljujem. Dakle, to su stvari koje mene definitivno brinu i, kažem, postavlja se to pitanje da li razumemo sve to što nam se, nažalost, ovako kao mantra ponavlja svakodnevno sa naših televizija i, što kaže malo predušno reče, negde prilike je naručena varijanta. Evo, Đorđe kaže, sistem za uzbunjivanje ne funkcioniše, pozdrav sa Đerdapa. E, može li iko da mi objasni zašto? Evo, to je jedno pitanje, prosto zato što je meni to neverovatno. Evo, setite se ljudi koje je bio u gradovima gde su sirene bile uključene u toj varijanti 99. godine, setite se koliko je vremena trebalo da prorade sve sirene. Pa ja mislim, smo već ohoho ušli u bombardovanje kad su oni osposobili sve i to opet pitanje je da li je bilo sve. Jer bilo je delova grada gde se sirene nisu uopšte čule. I one koje su naravno bile u haosu potpunom. Što je čudno, s obzirom da sve godine pre toga kada se obeležavao, jeli, onaj maj koji bi četvrti, kad je ovaj Tito završio karijeru, pa se svake godine te sirene sjajno čule svuda, barem što se Beograda tiče, kad se obeležavalo ono vreme njegove smrti, šta li već. Znam da su mi jednom isprepadali iz nekog sna, jer kao klinka kad sam bila još ono pubertetska fora, pa izlazite uveče, pa onda spavate do popodne, ja? Kasno popodne. Kad dođete u 10 ujutru kući, u jednom su u 3-5, sirena mi bila iza zgrade, znači nisam znala šta mi se našlo. Evo sad ne rade, znači onog momenta kad treba nešto
zaista pravo da obeleže. Ja bih pozdravila ovako, samo da vidim, znači ovo je Dragan, u pitanju je Wellington, Novi Zeland, ja ću naravno mailom odgovoriti na ovo što nam je stiglo, sigurno ćemo nešto uraditi po tom pitanju, ja vas puno pozdravljam, jako mi je drago što očigledno se dobro razumemo i pratimo i evo kaže, oni su vrlo spremni da naše radije, naše majice odavde podele slušalcima sa njihovog radija i njihove radio emisije South Slaves Radio. U ovom slučaju ja vas stvarno puno pozdravljam, mi možemo i mnogo dublju saradnju da napravimo po tom pitanju i nadam se da će do toga u stvari doći. Dakle, veliki, veliki pozdrav za Novi Zeland. E sad, ovako, samo da vidim, Vladimir mi je poslao, kaže, kad smo kod finih proizvoda, evo ih neki od njojzi. Sve se plašim da u tome nisu učestvovale provizijaške brigade. Tekst sam dobio, kaže, ne iz Srbije, već iz jedne ostravske zemlje u kojoj neki naši gledaju kao spas, jel? O emulgatorima, dosta dobra informacija na adresi. Aha, ovo je vezano za onu priču šta sve sadrže određeni proizvodi. Hvala, Vladimir. Ovo su, kažem, meni značajni podaci. Vladimir mi uvek sjajne podatke šalje i ja mu se stvarno od srca zahvaljujem iz razloga što tu ima ovako ozbiljnih dokumenata i istraživanja. Dakle, i to su teme, kažem, kojima ćemo se baviti. Ovo, kaže, ja ti okom, ja skokom. Probat ću da nabavim spisak hrvatskih firmi u Srbiji i same Hrvatske i Slovenije. Oni imaju pedantne podatke. Ovi kod nas mora da su dobili podebele provizije kada te podatke kriju. Dakle, to je sjajno. Ja ću, evo, s moje strane i zajedničkim snagama pretpostavljam da ćemo onda imati kompletan spisak i da vidimo otprilike gde se nalazimo. Znači, pa kad nam neko kaže da je, jeli, fora u tome da kupujemo naše, sad ja recimo razmišljam, ako je Dis naš i ako se oni reklamiraju kao varijanta kupuj svoje, i ako ja odem u tu trgovinu i kupim frikom sladoled, da li sam ja kupila svoj proizvod? Znači, osim što sam kupovala u toj radnji. To su ovako neke stvari o kojima bi trebalo govoriti i šta je naravno sve u čijem vlasništvu. Da li išta više u Srbiji postoji ozbiljno kao naša ili odavno prodata zemlja? Da li smo mi samo okupirani ili prodati? Uzgred, ja danas nisam mnogo pričala o Oluji, koja je ostala iza nas, baš iz ovog razloga, to sam postavila kao pitanje na samom početku, a i juče sam negde probala to pitanje da postavim, ali na koje nisam dobila odgovor, koliko nas drže priče, koliko imamo dobro pamćenje, odnosno koliko smo spremni da mi kao radio, evo, Snaga naroda, ne budemo ista varijanta medija kao što je RTS, kao što je B92, kao što je bilo koji informativni program u smislu senzacije. Samo postoje aktuelna tema kojom se bavimo dan, dva ili tri i na kraju se priča završava. Pritom, znači, iza te priče apsolutno ništa ne stoji. To je ono što mene jako, jako brine, da li je moguće da smo došli dotle, da smo postali do te mere nezainteresovani za bilo šta. E sad, Slavica je na Skype-u, Veki, obrati pažnju na mene, Skype, hvala. Slavice, dobar dan. Dobar dan, Dragana. Poštovanje. Poštovanje i vama. Evo, slušam vas već duže vremena. Javljam se onako samo usput, uzbuđena sam u ovim danima sada slušajući već cijelo vrijeme. Jučerašnji dan i današnji i možda predjučerašnji, ne? Tako da sam puna emocija. Eno, ovako samo da se javim, da vas pozdravim, da vam kažem da vas slušam. I da sam jako radosna da postoji neko ko se bavi ovim poslom u ovom svijetu koji je ovakav kakav jeste. Znači, gdje imamo ogromno manipulacija, laži, neiskrenosti, da postoji neko ko ipak se trudi u ovom svemu.
stvarno hvala vam na postojanju i prekrasni ste, pozdrav svima koji radite na tom radio, baš ste u pravom smislu borci za slobodu. Pridružujem se vam i pozdravljam vas i pozdravljam sve slušaoce i one koji se javljaju i koji imaju puno da kažu, slušam i već ih je nekoliko, da ih ne brojim, sada ne trošim vrijeme na to. Mm-hmm. Ali evo, samo da vam kažem stvarno hvala vam što postojite, hvala vam što to radite, vjerujte, pobjedit ćemo, jer pobjeda je tu, samo što nije. Hvala vama Slavice i hvala uopšte ljudima koji su prepoznali ovo kao slobodni radio i koji razumeju šta zajednički radimo, ne samo mi ljudi ovde koji smo trenutno u ovom programu, u smislu ovog, ajde, neko ko sedi s ove strane, nego prosto mislim da zajednički mnogo toga možemo. Da ovo pripada koliko meni, toliko vama, toliko svim ljudima koji imaju slobodu kao imperativ. Hvala vam. Hvala vam na tome. Odakle nas zovete, Slavice? Iz Ljubljane. A tamo ste. Kažete mi, jeste odatle rodom ili... Ne, nisam. Mm-hmm. Rodom sam iz Republike Srpske. Aha, da nije Bosanska Dubica tamo negde? Ne, Republika Srpska je. Zatiška Banja Luka. A Banja Luka? Srce, da. A, da, pa nego kako. Kako je u Ljubljani? Pa evo, suparno vruće. Imamo, rade nam nešto na ovom našem bivanju, ne, pa možda se i čuje malo muzika, mm-hmm. ali uglavnom onako borimo se, ide, ne? Ide bolje nego ovde sigurno. Da, pa da. Dobro, ajde, možemo reći tako, mada nije mm-hmm. baš za previše. Kako su izveštavali, da li su se uopšte bavili juče mediju u Sloveniji proslavom Oluje u Hrvatskoj? Vjerujte mi da ja televiziju apsolutno ne gledam. Ne, jel da? Pa, pametno. Ne gledam je jer ne mogu, nemam snage, ne mogu. Uh-huh, uh-huh. Jednostavno slušam vas i sve što čujem to je to. Čak ni primjer samo napravim, recimo, da malo poslušam neku od televizija. Ne mogu, jednostavno ne mogu, već otkad je rad bio ovdje od toga raspada i dalje. Jednostavno ne slušam televiziju, apsolutno ne. Veru. I otkad sam vas našla, vi ste moj radio, ja vas slušam i stvarno svaka vam čast i samo tako napred. Hvala vam. Hvala vam. Još jednom, evo, ja vam želim sve najbolje, pozdravite vaše tamo i ostanimo Hvala zajedno. Hvala lijepo. Nadam jedino... se da ćemo jednog dana i vidjeti se u Beogradu. Uz Božju pomoć i ja, da. Da, srećno vam, Dragana. Hvala i vam, Slavice. I pozdrav veliki. Svako dobro. Drago mi je i to je ono što sam evo rekla i Slavici, iza toga zaista stojim. Ako nismo zajedno u ovome, Boga mi, ništa nećemo raditi mi sami ovde u studiju. Znači, negde jeste ideja da širimo priču, da govorimo ljudima da postoji možda i neka malo drugačija vrsta izveštavanja i objašnjavanja i da postoje ljudi koji su okupljeni oko nečega što se zove svetlo na kraju tunela. Dobar dan. A gde je kraj tunela? Dobar dan. Kraj tunela, evo, nazire se. Sad će... Boga mi da znaš, juče sam gledao studente i nazire se. A nadam se da će ta mladost da malo oživi srpstvo i da probudi Srbe u nama, nadam se. Mm-hmm. Hteo sam, Dragana, da kažem nešto povodom Oluje. Mhm. Pričaju ljudi sve i svašta. Juče je bio kod Dijane, čini mi se, ne, kod Olivere. Jeste bio, ja. Ali nikako da, jednu informaciju sam čekao, pokušao sam čak što više dobio, pa nisam mogu da mu postavim pitanje. Mm-hmm. Borci Srpske krajine su nekoliko dana pre Oluje dobili svi zapečaćene koverte da otvore samo u slučaju napada Hrvatske soldateske ili Ustaške soldateske. Borci su se tamo pripremili i gledali kako se Ustaše grupišu, pripremaju, što kaže ono, pripremaju za napad. Nisu smeli metak da opale, jer je iz Beograda
a pogodi ko i za naređenje, došlo naređenje da ne sme metak da opale, da ne bi provocirali Hrvatsku. To u stvari sad navodi na onu priču, je li tako da je, naravno, ajde ja da završim, pa izdati, ćemo da komentarišemo. Da čuješ, mislim, ili ja sam sa nekoliko ljudi, boraca iz tog kraja, razgovarao, svi su mi ispričali isto. Znači, ne pričam ništa na pamet. Kada su ustaše napale, prvi napad je bio odbijan i razlupali su ih ovi naši, to dobro su ih nalupali, imali su ogromne žrtve i bilo je pitanje šta i kako. Pošto je to bilo van dogovora Tuđmana i Miloševića, odade je verovatno otišao tamo Aber, i kad su otvorili koverte, je znaš šta je pisalo? Šta? Povlačiti se prema Srbiji. E to je unelo paniku, nemir, jer su žene i deca počele, što kaže ono, bez dovoda da se pakuju i da se sklonje i da beže. Onda su i borci, šta će drugo, nego da potraže svoje familije. I krenuli su, što kaže, u zbeg. Sve je bilo dogovoreno, odavde je sve planirano. Najveći izdajnik srpski svih vremena, posle njega ovi drugi samo nastavljači njegovog lika i djela je Slobodan Milošević. On je prodao Srbe i Srpsku krajinu i Republiku Srpsku. Ja se izvinjavam, Srećko, samo jedno pitanje. Pošto, kako ja stvari gledam, ovo je radio, je li tako? Radio. Javna reč. Javna reč. Evo ja stojim i zaočiš, ja sam se predstavio imenom i prezimom. Kako da ne, nego o ovoj stvari govorim. Da li mi Srbi pameti imamo? Da li postoje stvari ukoliko je došlo do neke vrste izdaje od strane rukovodstva koje, evo sad pokojno je kao Slobodan Milošević, ali pretpostavljam postoje odgovorni ljudi živi za tako nešto. Ako svedemo stvari na onaj najpliči mogući nivo, pretpostavljam da se ne iznose sa prlja veš i svake kuće. Ne, nisi me saslušala do kraja. Znači, ne, nego zato što prosto kad se govori o izdaji uvek... Znam, ali trčiš malo pred rudu. Dobro. Znam šta hoćeš da kažeš, ali ne stoji to. Nije to moj cilj. Kada je Franjo Tuđman dolazio i došao na vlast, bilo je jasno svakom ko ima malo mozga šta je, on ima kakvu nameru. Moj otac ga je, što kaže, tu njegovu jedinicu razoružao i onda su kojih je primio partizane, ne znam. I neću dalje da širim o tome. On je bio uvek ustaša u duši. Znamo ko je bio. I on je postao general. Moj otac je završio, nažalost, karijeru kao zastavnik. A 46. je bio oficir. Pa sad ti računaj, šta su sve Srbi preživjeli i doživjeli u tom razdoblju, nego da se vratimo na Oluju. Svima je bilo jasno da su oni spremali za napad i da će biti napada. Beograd je bio pun vojnosposobnih iz Hrvatske, Srba iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Niko nije ni pokušao da ih organizuje, mobiliše, obuči, opremi i pošalje tamo gde treba da ih pošalje. Drugo, na Drini vojska srpska, ili da kažem ono SRJ, je nema morala da posmatra orgijanje Nasera Orića, jer je bilo naređenje ne sme da se puca. Ljudi su skidali uniforme, odlazili iz vojske. Isto to se događalo i tamo. Neću ja sad da ja sad nešto... Ali šta je poruka na kraju? Poruka je da... U stvari da smo mi sami sebe ubili. Šta? Znači, ovi drugi su slučajno nosili pištolje, NATO je slučajno bombardovao. U stvari dogovorili smo se s njima. Mi smo izgubili sve ratova jer ih nismo vodili. A NATO avioni, šta, dogovorili smo se s NATO-om, dajte da bombardujemo... Ne, Srbi su se stalno delili, čekali, glumili neke diplomate, umesto... Kad su oni krenuli u rat, nema priče kad krene neprijatelj na tebe ili se tuci ili beži. Da smo mi to na vreme uradili, ne bi oni, što kaže, oka otvorili. Ko je, znači, ajde ovako da postavimo stvari. Ko je nama kriv za ono što se dešavalo? Krivi smo mi sami sebi.
Ili je kriv neko drugi? Zato što je ovde se trošila energija, ovde je bio cirkus. Cirkuski artisti raznorazni, Drašković i kompanija, demokratska kao opozicija, pravili su proteste. U suštini to je bila peta kolona. Peta kolona i izgovor Slobodanu Miloševiću da ništa ne radi, a trebao je da radi. Drugo, njegova izjava posle pada Srpske Krajine nisu se, kaže, ni 12 sati održali. Pa kako će kad si im dao naređenje da se povuku? Kad ih ostavio? I drugo, sva sredstva protiv vazdušne odbrane i teške artiljerije, da ne kažem, sve je bilo povučeno. I nemoj da se lažemo večito. Ti ljudi su bili ostavljeni sami sebi. Drugo, Ratko Mladić je znao šta će da se dogodi. Ali opet ja postavljam pitanje, jel ovo nije zamena teza? Ne. Znači, ako... Ne, ovo je istina. Ali ako je, šta sad znači ako je neko ostavljen sam sebi, kao što si sad rekao, to znači da onaj što je došao da me bije nije kriv? Ma tu daleko bilo. Pa zato govorimo o tome. Prlja veš je prlja veš. O tome možemo da pričamo iza zatvorenih vrata, a ne da nam koriste to. Hrvatska je rabila ustašku NDH-ziju i kod njih je ustaška ta ideologija najživlja sada. Oni su ponovo reinkarnirali ustašku NDH-ziju. Zahvaljujući tome što su se Srbi među sobom stalno svađali, što su imali očajno rukovodstvo koje nije bilo doraslo situaciji i zadatku. Ne doraslo. Imala je Srbija i snage, ne samo Srbija, Srbi. Imali su i snage i ljudi i spremni da se bore. Ali su stalno bili, kako da ti kažem, dezavuisani, obeshrabrivani. Ratko Mladić je izdao naređenje i nažalost, opet je došlo tamo do trvenja i, da ne kažem, izdaje. Isti taj Radovan Karadžić. On je najobičniji trgovac bio tamo. On je svaku akciju tamo upropastio. On je sve to kapitalizovao, obogatio se enormno. I oni, Biljana Plavšić i ostali. Oni su stalno podmetali noge generalštabu Vojske Republike Srpske i Srpske Krajine. Stalno su ih minirali. Ljudi su bili izluđeni više. Dobro. Ali to, ne opravdavam ja ustašizaciju. Nego, kažem ovako, rat koji ne vodiš, gubiš ga garantovano. A kad te neprijatelj napadne, ili se tuci, ili beži, nema druge. A ovde se stalno povlačilo, diplomatisalo. S kim? Kad vidiš šta ti smera i kakve ima namere, pa imaš da biješ, bre, dok ne razbucaš to. A to je moglo se razbucati samo tako. U redu. Šta je moglo da se uradi ili se nije moglo uraditi, to je priča koja je završena. Znači, ajde, nije kažem... ta priča završena. Varaš se, ćero moja. Priča uopšte nije završena. Oni su dobili i polet, i krila, i podršku. Ne treba biti naivan. Nikak nije priča. Srbija mora da se... Pa teško je može se podigne Slobodan Milošević iz mrtvih, da mu sudimo ovde. Ne, Slobodan znači, Milošević. U tom smislu je... Nego Srbi mora da se probude... Mora da dovedu vlast koja je srpska, koja će da brani Srbe, da organizuje, ojača srpsku ekonomiju, srpsku vojsku, inače nam spasa nema. To hoću da ti kažem. Jasno. Evo, ovde je sad bila gužva na Skype-u, Zoranu se izvinjavam, samo to da kažem, nisam mogla mu se javim jer Saša umeđu vremenu već čeka. Važi, pozdravljam. Hvala, sad pre nego što se javim Saši, samo sam ovo htela da kažem, pošto Srećko reče da razume šta hoće, kažem, izgleda da nije razumeo, pa bi da pojasnim. Dozvolila sam prosto da normalno uvek slušalac ima tu prednost u smislu da govori ono što misli. Dakle, šta ja mislim da je važno da naučimo, a to je zaista od presudne važnosti, da li je bila izdaja? Ne znam, možda jeste, možda nije. Neću to da kažem javno. To ću da pričam iza zatvorenih vrata i pretpostavljam da će neki sud vremena ili eventualno neki drugi sud suditi o tome.
Srbi moraju konačno da nauče da svoje prljavštine ne iznose glasno, koje će drugi koristiti i time se služiti u svojim marketinškim potezima, jer Srbija je pre svega medijski izgubila rat ljudi. Ako su medije odigrali tu ključnu ulogu gde smo mi postali loši momci, čak vi imate u par dokumentarnih filmova neke likove iz američke obaveštajne službe koje kaže pa Srbi su sve radili nama na ruku, kaže mi nismo morali uopšte mnogo da se trudimo, su nam oni sve objašnjavali šta treba i kako treba, mi smo to koristili. Mi moramo da naučimo da ako smo i kivni na nekog našeg, to završimo iza zatvorenih vrata, a za druge mi smo za sebe najbolji, tačka. I ne može nikad meni da bude kriv neko moj zato što nešto nije uradio u odnosu na onoga ko je nešto uradio. Pa ljudi, ako je moju porodicu i familiju neko ubio, nisam ja kriva što nisam bila tu. Kriv je onaj ko je ubio. Da se te teze više ne zamenjuju, a da pritom se jasno odredimo više. Saša, dobar dan. Dobar dan, Dragana. Poštovanje. Nisam mislio da sam ja da se javljam, ostavio sam tu poruku, ali nekako nisam mogao izdržati, jer dužan sam kao čovjek koji je bio do zadnjeg dana u Ukrajini i došao sam zajedno sa tom kolonom koja je bila dugačka 200 km. Uh-huh. U toj Oluji. Evo, znači sve dok događaja. Da, znam tačno kako je to išlo, a bio sam i javna ličnost tamo, da ne pričam to na radiju, šta sam bio, ali cijela Banija zna ko je Saša i šta sam radio. Uh-huh. Tako da znam tačno, bio sam veoma častan čovjek, došao sam sa dvoje djece u Srbiju u kojoj sam mogao da odem 1991. godine, jer sam rođen u Srbiji i imao sam posao u Energoprojektu kao da radim kao u projektnom birovu. I nudio sam, kada ti si naš tu dođi, nije ti sila da ideš tamo, ono ovo, znaš. Ne, ja sam se tim narodom tamo zatekao i tamo sam ostao. Srećom sam ostao i živ. I sad, da ne dužim tu priču, samo da dam uvod, da sam ipak kompetentan da nešto kažem. Vaš prethodni gledalac, ne bi da kažem ništa loše o njemu, ali neko komu je to pričao, on je njega opasno lagao i mora se takvim ljudima da se ne druži više. Ovo je, hoću to da demonstrujem. Nijedan borac Republike Srpske Krajine nije imao ofertu u ruci, imao je pušku u ruci i branio se. Nijedan čovjek, pa ne bi ljudi došli sa kesom u ruci da su imali ofertu u ruci, nego bi spakovali svoje stvari pa bi došli. Moj otac, Dragana, došao je, nije imao ni veš da presuče. Iz rova pravac na cestu Glina Dvor, kući. Nije ni kući ni navratio. Ostalo su mu dva traktora, sve mu je ostalo u dvorištu. Bio veoma, veoma bogat čovjek. Došao je i dobio je import u Palčevu kad je setio se šta je sve napravio, šta je sve imao, a nije imao ni veš da presuče. A on nije imao, a bio je 51 godinu tada i bio je u rovu. Nije imao nikakve koferte. Uh-huh. Banija i Kordun nisu imali nikakve koferte. Banija i Kordun su bile najgušće stanovništvo naseljeno u Krajini. 150.000 ljudi je bilo samo na tom području. I veoma, veoma časni ljudi, i oni su stvorili i socijalističku Hrvatsku. Oni su branili Krajinu za vreme Turaka, znači, Austro-Ugarsku. Uh-huh. I da ne pričam istoriju te Banije. Naravno, znamo je. Veoma často narod. I oni su se, Dragana, 14 dana, nešto se pričalo o tome da će oni nas napasti. Mi smo imali informacije. Hrvatska je izvršila totalnu mobilizaciju 200.000 ljudi. Mi smo imali cijela Krajina, mogu slobodno da kažem, od 15 do 25.000 boraca. Uh-huh. Da kažem. Koji su mogli da nose pušku. I koji su bili u rovu. Dragana, uh-huh. 14 dana pre toga je kopani rovovi, utvrđivalo se. Nikada od 1991. do 1995. nije toliko rovova ukopano. Znači, mi smo imali totalnu, neko je ko nas sama komandovao, imao je namjeru da se mi obranimo. Uh-huh. To su sve indikacije toga.
Sada smo mi izdani. Šta je Milošević dogovorio s Tuđmanom? Šta je ovo, šta je ono? Ne znam. Stvarno ne mogu to da tvrdim, ja nisam bio u tim dogovorima. Pa ja nikad ne tvrdim nešto čemu nisam prisustvovala lično, uglavnom. da. Ali da. Tvrdim sa terena priču da nikakve koferte mi nismo imali, odnosno ljudi tamo, niko nije znao ništa, indikacije su takve, takvi su rezultati, ljudi su došli sa kesama u ruci, jedva da su, nisu imali vremena, to je bilo toliko spontano, znate. Uh-huh. Ja bi teška posla da smo se mi mogli obraniti od Hrvatske, 200.000 boraca protiv 20.000 boraca, pokod nešto služio vojsku, ko nešto zna, mi smo desetkovani. A pritom znamo da je pomoć sa zapada bila više nego dobro došla u tom momentu i čak onako organizovano žestoko sa njihove strane. Znači, nije to samo broj vojnika, nego je tu bilo i potpomognuta čitava priča od strane NATO-a i zapada. NATO pakt je, ja sam išao na Udbinu da saniram ruku koju je on napravio, isprobuje prvu tadašnju onu bombu za rušenje aerodroma. Posle su je koristili skuda. 18 metara je rupa bila dugačka i široka i duboka. Znači, jedini aerodrom koji smo mi koristili na Udbini, to je NATO pakt onesposobio. Znači, avione nismo, imali smo avione, ali nisu mogli da polete. To je jedno. Drugo, NATO pakt je bombardovao, odnosno nije NATO pakt, ali hrvatski avion je bombardovao kolonu Glina Dvor u mjestu Dragotina. Bombardovao je kolonu izbjeglica. I to ne izbjeglice, obične izbjeglice, nego je seljeno rodilište iz Gline, seljeno, i to te četiri autobusa su bile majke koje su tek rodile djecu. Oni su to bombardovali. Ali oni sada tvrde da su oni bombardovali kuću od nekakvog Slavka Zrakića, koji je imao nekakve bombe u svojoj kući. Baš sad od nekih magazina Ukrajine neko se našao da stavi bombu u svojoj kući. Da li to ima spis? Priča? Nema. Da, pritom govorimo o nečemu što se zvalo poprilično organizovana vojska i ondašnjeg JNA i onih koji su se time, toj vojsci pridruživali u odnosu na ono što su drugi, da kažem, bili tek priučeni. I zaista jeste paradoks potpuni kad slušamo takve priče, da. Da, pričam i pričam živu istinu, svjedočim istinu, stvari. Mm-hmm. Neću, neću da pričam ono što nije i neću da pričam ono što ne znam. Nikad to nisam učio, tako sam vaspitan. I jedna stvar je bila, oni su nas napali ujutru u 5 sati. To je bio napad, recimo ja sam bio nalaz sada u Petrinji. To je bilo strahovito, to je cijela Petrinja, to je na Baniji Petrinja, kod Siska. Mi smo bili spojeni sa Siska. Oni su bombardovali grad, centar grada, tu su ljudi živjeli. Da li to ima smisla? Oni sad pričaju da je Mart su dali 35 godina robije zato što je on bombardovao centar ovoga Zagreba. Što je doista i tačno, on je ispalio jedno, dve rakete. Marć, on je veliki patriota i pošten čovjek, ali nije on bio za politiku, on se odmah istakao i kaže ja sam to radio. I zato je jedan i dobio 35 godina zatvora. To je sam sebe praktično optužio. On jeste to uradio. Oni su to radili u svakom gradu. Oni su bombardovali civilne ciljeve. To je strašno. Koja je to bila dim, sve rušenje, crveni neki dim. To je strašno bilo. I oni su krenuli sa tenkoma iz pravca Siska prema Petrinji. Sa cijevima okrenuti prema Sisku. To je neka indikacija da neko je njima garantovao da u Petrinji nema ništa i da mogu slobodno da uđu. Znači, tu ja tvrdim da je bilo neke izdaje, verovatno, sa strane neke više distanci. Ali Saša, mi danas imamo, evo ja se izvinjavam, ali prosto razmišljamo o svemu tome što se dešavalo, mi znamo ko je tu živeo, ali mi danas imamo ovu hrvatsku propagandu koja govori o tome da su oni u stvari samo, da su vraćali otetu zemlju, jel tako? Čak im je Hag to potvrdio, a i dalje sa ove strane nemamo negiranje svega toga. Da, nema ko da negira. Zato što sada su na vlasti, ja sam to jučer da ne ponavljam rekao, sada su na vlasti oni koji su
pomagali i trgovali sa Hrvatima teritorije. Onda su trgovali teritorije, a sad trguju hranu i to. Tako je. Znači, isti ljudi, evo, u Severskoj Palanci, na primjer, da spustimo taj rat. Samo sam htio da demantujem ovoga gledalca kojeg poštujem, da ga neko laže i da to nije istina. To je moj neko pričao ko nema pojma o borbi koji je možda pobjegao 91. Samo to demantujem, ništa drugo. Ne izdali da pričam o tim, ali znam sve o, kako je to išlo. I znam, samo da ovo kažem, u Petrinji je jedini čovjek koji je bio jedan komandant, komandant brigade, Janković, on je bio jedan častan čovjek iz zapadne Slavonije, on je, nekoga nije poslušao, nešto je odradio na svoju ruku, tu su Hrvati grdno nastradali u Petrinji. I oni sada kao, Janko Bobetko, kao njihov general je rekao, javno, ovaj, je rekao posle toga, kaže, sve je išlo po redu, samo u Petrinji nešto nije išlo po dogovoru. Znači, taj čovjek nije nekoga poslušao. Nije nekoga poslušao, pružio otpor. I tu im je izginula cijela prva gardijska brigada. Sve jedan njihov borac je dobio već Krešimirovu zvijezdu. Ovaj, to su bili, znači, okoreli oni, znaš, da ne već tako su i šta su. Ovaj, oni su strašno izginuli. U Petrinji, ulazku u Petrinju postoji spomenik, jedini u krajini podignut njima, oni su tu grdno nastradali. Ali oni su radili propagandu. Recimo, Dragana, u 7 sati ujutru kad sam se ja probudio, kad me probudio, u 5 u stvari sam se probudio, a u 7 sam, jeli, deno da vidim što se dešava. Ovaj, i ja sam upalio radio u Petrinju, mi smo imali radio ovaj, lokalni. Tu je bila nekakva bobina, Sviljana radila i sad ona je bila direktor radija. Ja čujem, sve se priča i Ljiljana priča. I ta mala što je radila s ovom pričaju, to, oni su toliko uštimali glasove. To su Amerikanci napravili. To Hrvatski nemoj ni danas da naprave tako nešto. Oni su tate što se medije tiče, ma naravno. Oni su hakovali radio sa glasovima, sa svim. I nas pozivali da budemo mirni u svojim kućama i da dočekamo Hrvatsku vojsku. Oslobodio. Da, to je već propaganda, jasno, potpuno. To je strašno. I ja, taj radio je bio odmah druga ulica od mene. Ja u radio i da ja znam Ljiljanu, puno puta sam gostovao pričao na tom radio. I Ljiljana će normalno što pričam. Da vidim šta je, da li neko s njom puškom stoji njoj za leđa, šta se dešava. Uh-huh. I ja tamo radio prazan, sve razbucano, nigde ništa. Nema Ljiljane, nema Slobodanke, nema nikoga. Znači, oni su to negde, ovaj, i 14 dana pre toga su isto vodili propagandu na zvučnike preko puta Kupe, ima jedno brdašće iznad Petrinje, su pustali zvučnike da ostanemo mirni, da ostanemo spokojni, da će doći Hrvatska država, da će nas osloboditi, da smo mi njihovi građani, da, bila je velika propaganda, i letke su bacali, znači, ne znam, čudi me da to niko to nije spomenuo, ni jednom radio, ništa, mislim, sve to, znači. Jasno. E, sada pređem samo na ovo, pa ću da završim, pustim neke druge ljude da pričaju. Ovaj, e sad, ovi koji su trgovali sa teritorijama, oni se trgaju sa hranom. Pa oni hapse Viškovića. Ja sam, mene je stomak zavolio kad sam čuo da on hapse Viškovića. Pa on jeste tajkun, ali je naš tajkun. Uzmi mu pare, uzmi mu imovinu, pusti ga da radi. Isteraj Todorića iz Srbije. On je tajkun. On se obogatio isto na ratu kao i Mišković. Ali nije naš tajkun. Ovaj njihov tajkun, mislim, njihov agent u stvari radi za Hrvatsku i to je u redu. On je čovjek da, to što da, jeste. Da, znači, da. Mislim, stvari treba postaviti na svoje mesto. Tako je. Dragana Zavoćar iz Smederevske Palanke je bila jedna ugledna svjetska firma koja je radila, pakovala paprike, ono ovo, krastavce, šta ja znam, sve se povrće. Penzioneri dole sada rade za 800 dinara čiste papriku za Podravku. I ta paprika se izvozi nazad za Srbiju. A čoveče, pa gde smo mi došli? Tako je. Hvala, Saša. Ništa, ovo ja se izvinjam malo. Ne, to imam posla. To razumem. Nekako, osjećam se ovaj, dužan da oblasim i tom čovjeku istinu i svom narodu koji vas sluša. Naravno, da čuju kako je to od prilike išlo. Nije tu bilo nikakvih operata, da tu narod ništa nije znao. Ništa, apsolutno ništa. Znaš. Upravo tako. Možda je nekako više stansi, ali
ali narod ne. Hvala još jednom, Saša, na ovim informacijama. Pozdravljam vas. Dobar dan nekome ako je bio dovoljno strpljiv na telefonskoj liniji. Dobar dan. Ne, nije bilo strpljenja. Dobro, bit će prilike nešto malo kasnije. Samo da obratim pažnje na poruke koje umeđu vremenu stižu, a i svakako da se zahvalim nekome ko mi je poslao, čekajte polako ljudi, ajmo prvo Zoran Marić koji je bio dovoljno strpljiv jer je zvao pre toga, drugog Zorana molim sad da sačeka, ajde pričat ću kasnije. Zorane, dobar dan. Dobar dan, evo konačno, ja se izvinjam, ne volim ja baš puno da vas gnjavim. Evo sad sam slušao ovog vašeg slušaoca gospodina Sašu, on uglavnom ja mislim i ima pravo sve što je rekao, skoro jedno 90% je tačno, ovaj prethodnik slušalac, ja mislim da je on Ličanin, da je on pobegao, ja sam lično bio tamo, mi smo poslati kao vukovarski odred u dva navrata, znači dve jedinice, prije ovaj Oluje i ova druga jedinica koja je upala pod Oluju. Znači, tačno je to da je bilo bombardovanje u pola pet, koje nas je probudilo. Ljudi koji su trebali biti na položajima, na straži, su pobegli, svi njihovi. Znači, nas 20 se tuklo, jedno 300, neću da kažem ustaša, hrvatskih vojnika. Držali smo ih skroz dok se nije sa repetitora u Teslin gradu, u Sličkom Osijeku, povukao u propor da dođe njihov tank. Znači, kad je došao njihov tank, mi smo odmah bili nemoćni. Plus to što je dva američka miga su nas tukla sve vreme. Znači nas 20 državo i tuklo se s njima u po šume. U po šume se tuklo s njima, znate partizanski filmovi. Tačno partizanski filmovi. Tu sam trojicu izgubio prijatelja. Jedan jedini Ličan koji je s nama pekao jagnje dva dana prije napada je ostao. Eto, zato što smo mu se svidjeli. Linije su bile sve isprekidane oko ovih letaka. To je tačno, to nije bilo, nikom nije dato. Da smo izdani, to jeste. Što se tiče Miloševića, neću da ga branim. I neka mu je to što mu je, ali trebali smo ga mi suditi, ali ne drugi tuđi sud. Slažem. Pazite, sad isto da ne dužim ko ovaj Saša, to je jako komplikovan događaj i mnogo toga ima da se kaže. Mi smo prethodno, nego što smo trebali da odmenimo tu prvu jedinicu Vukovarsku. Pazite, mi smo iz Vukovara poslati u Liku, prešli smo preko Rača. Ja sam već bio jednom 93. na Karinu, odmah blizu Zadra, na Maslenicu, Benkovac, 93. Mi smo noć slati na Iku. Znači, mi smo se više možda borili nego ti Ličani ili šta ja znam koji kordunaši, kakvi god Indijanci, Partizani. Neka ne glume, neka ne pričaju, mi smo iz Vukovara bili poslati tamo smo ih u najgorem slučaju štitili da se povuku, a njih nije bilo na liniji. Tako da eto ta srpska svađa i srpska posla, meni je zato sam se javio, jer inače ne želim da vam se javljam, ne da ne želim, želim, ali kad bi bila neka tema gdje mi možemo da doprinesemo malo, a ne da vi slušate da mi vama ispiramo mozak i tako, da ja sam više čovjek od akcije. Ja sam moj čovjek, da, ja bih volila malo više akcije, da. E, tačno to, ja se nalazim u Beogradu, znači Krajina je oteta, mi smo morali otići, ja sam završio školu 92. ovdje, vratio sam se odmah u Krajinu, kad je Krajina vratio, vraćam na njima, otišao sam na Francusku, živio sam 6 godina u Norveškoj, 6 godina u Portugalu, završio sam 4 strana jezika, nebitno je to, znači imam neke mogućnosti da doprinesem, trenutno sam u Beogradu, tu mi se rodio sin, tu ću verovatno da ostanem, živim lepo, ali mi žao našeg naroda, ne fali mi novac, ali mi opet žao našeg naroda, kako da vam kažem, borim se, sad ovo sve što je ispričano, žao mi ovaj čovjek što je ispred ovog gospodina Saše tako nešto pričao, mislim, ili on verovatno bio jedan od tih Miloševićevih, ili šta ja znam, već možda jedan od onih Ličana koji je pobegao. Mislim, mi smo bili, kažem, iz Vukovara, tamo branili taj narod da se povuče, znači nas 20 skoro protiv 300 njihovih, razumete, smo ih držali. Pa nije me sramota da ih kažem, rokali smo ih kod deca. Bori smo borci, zato nas i mrze što smo prvi. Bori smo borci. Zato nas i ne vole, zato što smo im opasni. Eto.
Toliko da. Od mene. Hvala Zorane. Hvala Zorane i hvala na ovim podacima kad god bude neka akcija. Moram to da kažem. Volio bi nešto drugo da kažem. Imam ja mnogo toga pametnog u mojoj glavi. Razumete, prošao sam sveta, govorim ne samo 4 jezika, 9 jezika. Ne računajući ove naše slavenske ovdje za jugoslavenske. Da, tu govorimo svi 6 komada bez problema. Da, znači, da. Razumete, nebitno je to. Znači, bio sam ja, bio sam živio u Portugalu, kažem i u Noroške, gdje sam se susretao sa rođenim bratom Durao Baroza. Messi, igrač Barcelone, mi je bio gost dok sam se bavio gostiteljstvom. Ovaj što je trenirao i Sportinga, mislim, glupo je te stvari. Mislim, viđene ljude sam viđao, možda mogu doprineti nešto u nekim drugim stvarima, ali ovako ove laži kad čujem, ona me potrepi, jer sam dao 5 godina života Rakuracu. I žao mi je što moram to reći. Biće prilike, nadam se da nešto konkretnije radimo. Hvala. Vidit ćemo. Hvala vama što vi postojite, vi gospodin Milan, ste tu najbolji, najiskreniji, jako imate energiju, ja imam sličnu energiju, ja sad ovako preko interneta pričat, puno priča, znate šta ja ne volim, ali ovo je malo potresno. Ovaj je sigurno ličan ili neki Miloševićev, taj je sigurno pobedan. Taj je sigurno nije bio tamo. Hvala još jednom, Zoran. Pozdravljam, čujemo se. Svako dobro. Dakle, evo ovako, samo da, pošto je bilo dosta poruka ovde, Marko je rekao, sramno informisanje RTS-a juče, nijednom nisu spomenuli da je Oluja etničko čišćenje, mali novinari, mali ljudi, celi dan smo gledali nekakvu proslavu Ustaša, strašno. I to je ono što je zanimljivo, što rekao, a negde Dušan s početka reče naručen dan, zašto se i dalje bavimo njima. Znači, naša televizija nije prenosila, evo recimo ono što se dešavalo u Sava centru ili pre toga što se sve dešavalo po gradu, to je onako sve nešto u nekoj skromnoj formi, ali zato smo mogli da pratimo malce nedetaljno sve što je bilo tamo i to je ovako potpuno suluda priča. Zorane, nadam se da je ovo prva poruka, jeste. Dakle, ovako kaže, da li smo prethodnih godina uopšte imali ovaj datum u kalendaru? Bravo, nekako mi se čini da smo naprasno posle 20 godina otkrili šta nam se desilo. Nervira me taj diskontinuitet u politici i ponašanju i kampanjski i stihijski potenciranje pojedinih događaja. Da li smo za Oluju znali prošle godine i pretprošle? Da li su... Ja se izvinjavam, Dule, samo da pročitam poruke, kratka pauza pa ćemo nastaviti. Evo, kaže, da li smo za Oluju znali prošle i pretprošle godine, da li su pobijeni u toj Oluji bili manje mrtvi prošle godine. Pozivanje na spontane proteste je besmisleno, ne verujemo spontane događaje. Zanima me pozadina ove spontanosti, po znacima navoda i gde nas vode režiseri spontanih događaja. E pa, bravo, suština je tu, rekla sam juče, čini mi se, a i pre neki dan, da otprilike taj neki takozvani radikalski marketing 90-ih se nije promenio kod Vučića, bez obzira što sad nije ta priča, nego malo drugačija, ali suštinski navodi istu vodu, reklo bi se, sad, što je to ono kupovina, koje kakvih glasova, bez razmišljenja o posledicama, a kad su oni o tome razmišljali, mislim. Slavko kaže, da li bismo imali Republiku Srpsku da smo zadržali Krajinu po znacima navoda, to je pitanje. Evo, Stef Deni me hvali, zahvaljujem se. Ovo je za ono što sam rekla, što bi se reklo, uzmemo u pamet, evo, kaže, lepo rečeno, za druge smo najbolji, veliki pozdrav, svako dobro, kaže Veličković. Ja zaista duboko verujem u to, znači, ako već pričamo o ovom 21. veku, u ovom vremenu u kome živimo, gde smo zaista okruženi nečim što se zove marketing varijanta, to nije samo, znači, reklama, mada je vrlo značajna, znate o čemu pričam, da ne solim sad pamet. Što, mislim, oni koji su izmislili to, valjda znaju šta i kako se plasira i ja sam za to da mi napokon naučimo neke stvari u smislu, ako već ne volimo da komšija baš zna šta se dešava u krugu naše porodice, ono što bi se reklo, svako ima neki svoj prljaveš, pa ćemo to mi u krugu naše familije u 4 zida, a za komšiju ćemo biti skladna porodica i tako dalje.
pritom ne mislim na bolešte, nego mislim na normalne ljude i normalne porodice, da me ne shvate ovi što propagiraju ove NVO, neke glupe priče, jeli tamo neko zlostavljanje i tako dalje, ne govorim o tome. Tako isto mislim da je sa Srbijom stvar, da jednostavno neke stvari moramo napokon da počnemo da rešavamo u četiri zida, a da budemo ono što jesmo, jer mi jesmo dobar narod, pametan narod, vredan narod, mudar narod. Mislim, imamo naravno svojih mana kao i svaki narodi koji ih imaju, ali nećemo ih valjda to prvo poturati, valjda ćemo reći šta je dobro kod nas i o tome treba i da opstanemo. Bibi, Bibi, kaže veliki pozdrav, zahvaljujem se i uzvraćam, kaže uvek sam oduševljena sa svakom tvojom analizom, najbolje si nastavila, da, hvala. Takođe, mnogo sam ponosna na mlade studente koji su bili juče, bravo, hvala im jer su nada za budućnost, puno pozdrava od Biljane iz Francuske, e, bravo, zdravo Biljo, evo ja te pozdravljam, jesmo se videli pre nekoliko meseci, dolazila je ovde kod nas i evo, veliki, veliki pozdrav Biljo za tebe. Takođe sam oduševljena studentima, zato što smatram da je to jedna energija koja je preko potrebna, jer dokle god je bilo mladih koji su onako, da se razumemo, ja zaista nemam iluzije da mladi menjaju to, oni samo prosto povedu svoje roditelje u čitavu akciju, onda se to zakuva pa se sve menja na drugačiji način, ali konačno, rekoh i ponoviću, nije mi teško, Sanja Lakić koja je gostovala kod mene, ima svega 21 godinu, ali jeste dete iz te kolone, i ona je konačno stasala i njena generacija i uopšte ti mladi ljudi koji su to prošli, možda i ne zapamtili, ali sigurno s tim odrastali u svojim kućama o toj priči i konačno znaju gde im je mesto, jel tako, vrlo čvrsto temelje postavljaju. Lepo je ovde rekla da je došlo vreme jer je ta generacija stasala iz te kolone i da su oni vrlo spremni otvoreno da govore. I da, naravno, ne saginju glavu bespotrebno, što nije slučaj sa ovima koji time kupuju svoje glasove. I onu lepu rečenicu koju je rekla, koju ću ponoviti, parafraziram, kad smo pričali o nevladinom sektoru, pomenula je ovako, žene pred koje se bacaju biseri, koje govore o ljudskim pravima, s pitanjem da li su Srbi ljudi, pošto mi očigledno nikakva prava nemamo i zaista me ovako to nešto, da kažem, oduševilo. Kaže ovako, Serbia 2.net Borat, kaže, poštovanje stvari veoma jasna, hrvatska vojska je bombardovala i napala svoje stanovnike, veliko svoje. Pa zar je moguće da ne postoji niko ko će jednom reći da su hrvatske vlasti bombardovale i izazvale egzodus svojih stanovnika, oslobodili, pod znacima navoda, su zemlju od svojih stanovnika, naravno mislim na stanovnike SR Hrvatske, a ne ove ustaške države. Mislim da se jedna stvar tu vrlo ozbiljno previđa, ako govorimo, dobro, doluje, znamo kako je došlo, međutim, setite se i sami, barem ovi stariji, ako ne mlađi, mogu svakako malo ozbiljnije da pročitaju sve to ako su previdjeli. Ne zaboravite da je do 1991. ako se ne varam ili 1990. podsjetit ćete me, Srbi su bili konstitutivan narod u Hrvatskoj. Znači, što im je onako nasilno oduzeto. Niko ih nije pitao da li bi to hoće, da li, mislim, nije ih pitao da oni to više neće biti, nego su jednostavno rešili da nisu. To su stvari o kojima, koje previđamo, je li tako? A ne mogu nikako da zaboravim Mesića u skupštini tadašnje Socijalističke federativne republike Jugoslavije, kad je rekao Jugoslavije više nemamo i posao je završen. Setit ćete se toga. I nikoga ne pita po čijem nalogu, a za koga je radio tog momenta. To je ovako nešto što mi je ovako ostalo. I čak kasnije, kada su se neki kao dokumentarni filmovi tu snimali, kada je Stipe Mesić bio jedan od aktera ili učesnik u tim filmovima, i navodila se ta rečenica da, koju je izgovorio u tadašnjoj skupštini, nikoga nije pitao po čijem nalogu, odnosno za koga, čiji polugu, za koji posao radio. Dragan Zoki Legendo pozdravlja. Eks Gračac ovako kaže, Dragana je, ja sam iz Like i moram demantovati tog čovjeka što je kao Ličanin. Takvi danas prodaju srpske kuće Hrvatima i uzimaju proviziju. Pozdrav za braću Petrinjče.
Ajde ovako, da se setimo, sam rekla da bi bilo lepo da prlje veš ostane iza zatvorenih vrata, da se setite povremeno da je ovo ipak radio u smislu javne reči. Kako ćemo podizati srpski moral ukoliko ponovo upiremo prste jedne u druge? E, to je nešto što i dok ne budemo prepoznali prave krivce. Znači, za stradanje Srba u Hrvatskoj, odnosno tokom Oluje, nisu krivi Srbi nego Hrvati koji su to upriličili. Tačka. Tu sam ja, mislim, bila jasna. Evo ovako, ovo je pismo jednom Amerikancu, prijatelju mog prijatelja. Ustaše su hrvatski fašisti koji su pod zaštitom Hitlera u Drugom svetskom ratu izvršile najstravičniji zločin nad Srbima, Jevrejima i Ciganima. Među brojnim koncentracionim logorima koji su tada bili napravljeni, najpoznatiji je Jasenovac u kome je ubijeno preko 800.000 Srba, mučeno je ubijeno preko 35.000 srpske dece do 12 godina. Zločini su bili stravični ne samo po brojnosti, već i po načinu izvršenja. Naprimjer, od dece su pravili, da, deči sapu nakon oslobođenja, otkriveno je 16 kazana od po 1000 za pravljenje sapuna. Takmičili su se u brzini klanja Srba. Petar Brzica je za jednu noć zaklao 1650 Srba. Nakon oslobođenja, koje su svojom borbom, kao i u Prvom svetskom ratu, izvojevali srpski borci, komunistički vođa Tito je pridobio poverenje obmanutog srpskog naroda, stavio se na čelo tadašnje Jugoslavije, u kojoj se kao narodi živjeli Srbi, Hrvati, Slovenci, koristeći se svojom popularnošću, zataškavao podatke o tom monstruoznom zločinu. 1991. godine, 11 godina od Titove smrti, koji je sebe bio proglasio doživotnim predsednikom države, došlo je do promene vlasti u tadašnjoj Republici Hrvatskoj, koja je bila sastavni deo Jugoslovenske federacije od 6 republika. Na vlast su došli istomišljenici Ustaša, odnosno HDZ, usledila je kristalna noć kada su u Zadru spaljene ili polupane sve srpske radnje. Imali su pripremljen spisak preko 1500 srpskih objekata. Ovo je malo poduže. Ajde, ostavit ću to za malo kasnije, pošto ovo sve znamo, ostavit ću malo kasnije. Hvala, Zorane. Kaže, Zoran drugi, ove što nam se uključivao, kaže, žao mi je što sam bio energičan, ali istina mora da se zna. Svakako, Slavko kaže, zaboravi, kaže, izvijeni, Dragana, uz ono pitanje, jeli, da smo zadržali krajinu, da li ste vi ili neko od slušalaca imao prilike da gleda Pink 3? Gosti su bili Cvijanović, Vuk Kostić i Dragan Vučićević, voditelj Ksenija Vučić. Nisam. Ne, evo, nisam gledala. Pogotovo Pink 3 nikad ne gledam, iskreno. To mi nešto već previše. Pogledam ove kao udarne, tipa RTS, Pink i B92, pa šta uhvatim ono od tih vesti, ali Pink 3 mi je već zaista nekako... Ne mogu. Tu si, Mićo, drago mi je. Kaže, samo da sjavim da nisam kod kuće. Službeno sam odsetvana, nisam u društvu čika u kožnim mantilima. Nisam slušao emisiju od početka, ali samo ti dam savjet od mog džeda, drži se samo teme dok ne prođe vreme. kaže, baš izvalih ovo, ali znaj, to nije moja misao, a džed kod džed, valjda je bolje znao šta reči znače. Drži se samo teme dok ne prođe vreme, ali čuva istinu kao pravac rada. Zahvaljujem ti se i pozdravljam te, neka si ti meni na službenoj dužnosti. Kratka pauza, brzo se vraćamo. Skype adresa snaga.naroda 361-5-361, pozivni za Beograd 011. Dakle, evo, prisutni još uvek. Ono što je zanimljivo, a sigurno ste videli, Nova srpska politička misao jeste objavila nekih 30-ak, čini mi se, hrvatskih firmi koje ovde kod nas posluju. I zanimljivo je, odnosno kompanije, koliko su uložili i tako dalje, pa sad između ostalog ovde, kaže, među prvima hrvatskim investitorima u Srbiji, ali tako, Agrokor Ivice Todorića, februar 2003. godine, dakle, kupio je, evo sad ovako, pre svega sladoled smrznute hrane Frikome, evo pomenute već, između ostalog, on je postao i vlasnik fabrike ulja Dijamant, klanice u Plandištu Kikindskog mina,
lanca hipermarketa Ideja, kao i vode Mivela, nove sloge iz Trstenika i zlatnog traga iz Leskovca. Todorić je kupio i više od 25.000 kvadrata fabrike IMT-a, ove koja je nesretno završila, ali tako više i nema, odlivaka na Novom Beogradu, gde je umesto distributivnog centra za Afrikom otvorio supermarket Ideja. Zatim tu je hrvatska Atlantic grupa koja je postala vlasnik Sokoštarka, Grand Proma i Palanačkog kiseljaka. Mlekara Laura je kupila Sombored iz Sombora, dok je Vindija kupila mlekaru Lajkovac, fabriku stočne hrane Unip iz Valjeva i 8 firmi Agroživa u Plandištu. Hrvatske trgovinske firme Bilje Merkant, Pevec, KTC i Boso kupile su više od 70 prodajnih objekata u Vojvodini. Preduzeća TNOR kupilo je paket 42% akcija u firmi za gajanje žita i drugih useva Erdevik, a investitorima iz Hrvatske, samo malo Zorane, prodata su i preduzeće Radijator Zrenjanin, Potisje Kanjiža, Inteks iz Mladenovca, Min Holding iz Svrljiga, Fabrika Hartije Beograd, Ciglana Udarnik, Millennium Osiguranje, Jolly Travel, kompanija Našice Cement, koja posluje u okviru Nex Grupe u Srbiji, postala je delimični vlasnik pet preduzeća koje se bave proizvodnjom građevinskog materijala, kamenolomom Jelen Do, Stražilovo, Opeka, Polet iz Novog Beča i Potisje iz Kanjiže. I tako dalje. Pretpostavljam da je spisak znatno duži, ovo je samo nešto u nizu, imate na Novoj srpskoj političkoj misli ovaj tekst pod nazivom Hrvatski prodor na istok, što bi rekli ova oluja koja i dalje traje. E sad me to vraća ponovo na onu istu priču, kada neko kaže neću da kupujem u Ideji, kupujem domaće proizvode, ja postavljam pitanje koje. Pošto mi više nemamo proizvode, jer ne proizvodimo ništa, sve proizvode Hrvati kod nas. Znači, šta je to što mi u stvari kupujemo kao domaće, recimo u Disu? Eto, to je ovako jedno pitanje i kako se onda na taj način iskazuje patriotizam. U tom smislu, znači, mislim da tu dolazi do razno raznih budalaština. Zorane, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Takođe. Evo, malo je gužva na terenu, što bi se reklo. Neka, i treba da bude. Da. Žao mi je što juče nije bila veća. Ali zato se javljam, sa tim si počela emisiju. Da. Ovo kasnije, ovo sad što je usledilo, samo je nužna posledica toga. Ja razumem da treba da se vodi rat sa puškom, ali rat se vodi i sa perom. I ono pismo koje si počela da čitaš, koje sam dao... Jeste, ali je malo bilo duže, pa nisam... Samo izvini, molim. Uopšte nije bila poenta u tome. Bila je poenta ono na početku. Da je pismo upućeno američkom prijatelju moga prijatelja. Da. Ja hoću da kažem da postoje razni načini na koji ovaj produženi rat i agresiju protiv Srbije možemo, na koji način možemo da se branimo. I to je suština bila toga. Dakle, samo taj početak. To se potpuno slažem. Znači, ali tu postoji jako važna stvar, to su mediji, prodor medije u tom smislu. Insistiram na tome da su Hrvati dobili medijski rat, kao u ostalom i ono što se dalje plasira protiv Srba je medijska kampanja, to nema nikakve veze sa realnošću i tu moramo da nastojimo da prodremo kako umemo i znamo. Gago, mi nismo izgubili nikakav medijski rat, mi smo izgubili državu. Naravno, ali pored države smo ostali loši momci i dalje nam se vuku neki repovi koji baš i ne piju vodu. Dakle, naši mediji nisu naši mediji. To su okupirani mediji. Od bombardovanja radiotelevizije Srbije mi nemamo naše medije. Mi imamo američke medije, da li je to Petreus ili je Vučić ili je Pink, to definitivno nisu srpski mediji. I Srbija će moći da kaže da je izašla nekome na Megdanka u Srbiji onog trenutka kada pobedi u Beogradu. Ja imam 57 godina, ja još nisam to doživeo. A da ne zaboravimo, recimo, da je NATO bombardovao radio i televiziju Srbije, je li tako, zbog slanja malo drugačije slike od one koju je plasirao Milosrdni Anđeo. Na koji način mi to možemo danas da interpretiramo u svetu? Pa samo ako oslobodimo te medije. Ono što je mene zbunilo, ponovo me zbunilo, ja sam jednostavno rođen zbunjen, izgleda umreću zbunjen u ovoj zemlji, to je da, gde su juče bili krajišnici na ovom skupu? Gde su bili juče? Dragana, radi se o sledećoj stvari. Ja sam razmišljao i ovako. Prvo,
90-ih godina, ja sam 7 puta hapšen zbog toga što sam znao da je Milošević sve dogovorio sa Tuđmanom. I zbog toga što sam to javno interpretirao. I na mestima na kojima sam to javno interpretirao, bez ikakve najave, ljudi kada bi čuli ono što sam saopštavao, skupljali su se, par hiljada ljudi je došlo, stajalo je i slušalo više ljudi nego što ih je bilo juče. Ali ono što mi je neverovatno, to je da ljudi koji su preživjeli taj pogrom, za koje sam mislio da će danas, posle 20 godina, biti udarna snaga, inicijalna kapisla koji će moći sve da povuku. Jer, pazi, nije potrebno puno, ali dovoljno je i malo ljudi koji su kompaktni. Šta može ljude da ujedini? Mislio sam da može da ih ujedini nesreća i istina, ono što do kosti boli. Gde su ti ljudi? To je ono pred čim sam ja juče zanemeo. I koliko god sam bio ponosan na one mladiće koji su ispred studentskog pokreta pokazali da Srbija postoji i za koje mislim da treba uvesti orden 1300 kaplara. Jer da se razumemo, tih 1300 kaplara to su bili golobradi klinci koji su bili pokrenuti da kao inteligencija Srbije predvode srpsku vojsku u Prvom svetskom ratu. Dakle, oni jesu neki predvodnici, nažalost, toliko ih je malo, ali gde je snaga onih koji su doživeli pogrome? Znaš gde su, Dragana? Ja mislim da su oni zaposleni u ideji. Ja mislim da su oni zaposleni u ideji i da im je kupljena savest. I zato ih se ovog mesta javno proziva, koliko god da se daleko ovaj radio čuje. Gde ste, Krajišnici, danas? Ja razumem ljude koji nisu osetili rat na svojoj koži, ali vi koji ste postali žrtve, gde ste danas? Gde vam je savest za one koje ste ostavili tamo? E, to je ono zbog čega sam se javio i zbog čega pišem takva pisma kao što sam ti poslao. Dakle, nije tu ništa novo, ali je saopšteno ljudima koji bi trebali da znaju šta se događa na ovim prostorima i koji mogu da budu glasnogovornici u nekim svojim mikrosredinama o istini koja nas, bar nas koji smo je svesni i koji sa njom ne možemo da koketiramo, da je podele sa svojim prijateljima. Neću sada da spominjem ni to kako je poginuo general Bratić, ni kako se udavio Šoškoćanin, ni kako su poginuli dvojica generala u helikopteru kod Dubrovačkog ratišta. Neću da pominjem razlog i ko ih je ubio. Ti kažeš da ne iznosimo prlja veš. Upravo smatram da to treba se završava negde iza zatvorenih vrata, jer bez obzira što smo samo na internetu, ovo je ipak javna reč i naše emisije se snimaju i postavljeno je YouTube kanal i smatram da to što bi se reklo neprijatelj može da iskoristi. Prosto ja to tako doživljavam i mislim da tu negde moramo da se uzmemo u pamet i da konačno naše unutrašnje pitanje rešavamo između sebe, a da ono što ide u javnost bude malo drugačija slika i da ne dozvolimo da neko koristi to protiv nas. Znaš šta, postoji i ono što je kod Njegoša bilo, istraga poturica. Znaš, moraš da pokažeš na ono što je loše da bi ono što je čisto zasijalo. Ne kažem, ali takođe smatram da kroz tu istoriju ipak treba i da naučimo. Nije to bilo toliko lekovito kad je i dalje ukorenjeno. Znači, trebali bi onda malo drugačije stvari da postavimo. Upravo dajem primer kroz koji se uči. Svinjam se ako je bila neka reč više. Ne, tamo vam posla, Zorane, naprotiv. Hvala. Čujemo se, svako dobro. Dobar dan. Dobar dan i veliki pozdrav iz Vajkovitog Zemuna. Kako je, Ljubo? Pa, bit će bolje, nadam se. Dobili smo neko svetlo u jednom tunelu. Želeo bi da to svetlo koje je za sada malo da bude jače. Bio sam sa jedne strane posmatrač svih tih ratnih događaja. Bilo je to svega i svačega. Moralo je i da se ratuje, moralo je i da se živi. Ajde se ne vraćamo na ta pitanja šta je bilo, bilo je. To ne možemo da ispravimo. Moj zaključak je, izgubili smo jednu bitku. Vodimo dalje rat. A šta smo mi zaključili iz te bitke koju smo izgubili i krvavo platili? Koliko mi se čini, ništa. I dalje se svađamo, dalje se gložimo, dalje se delimo,
pametujemo jedni drugima, prosipamo, najkraće rečeno, prodajemo maglu. Juče smo prozvani, svi. Ko nas je prozvao? Mlada inteligencija, pametna, naše naslednice. A šta smo mi uradili? Okrenuli smo im leđa. Koliko ih je bilo? Pre toga su bili radikali sa svojim skupom. Jesu podržali mlade studente? Nisu. Posle toga bila je utakmica. Oko 30-40 hiljada ljudi sa kupljenim ulaznicama otišli su na stadion, navijali su. Čestitam Partizanu na pobedi, ali ono što mi smeta. Gde su bili ti da se pridruže istim tim studentima da im daju podršku? Ovo što je pitao prethodni slušalac, prethodni što se pitaju. Koliko je među tom publikom bilo tih istih krajišnika koji su proterani? Koliko je bilo tu njihovih naslednika, dece njihove? Da li se neko setio da dođe i da kaže da podržavam njih zbog toga? Ne podržavamo mi njih zbog njih, nego zbog nas. Ako tu ne vidimo, onda džaba nam je svaka priča. Moje lično mišljenje, ako mi, ne vidimo, ako mi ne vidimo do koje mere mediji upravljaju našim životima, ja mislim da tu se sva priča počinje i završava. Mediji jesu ti koji diriguju i koji farbaju našu realnost. Postavlja se pitanje jedno. Zašto su državni mediji i državno rukovodstvo juče ćutalo? Ono što je urađeno, ono je sramno. A ima jedno opravdanje koje njih opravdava, ali ne nas. Ruku koja te hrani, ne ujedaj. Mi njih ne hranimo, nego ruka koja hrani našu vlast je ruka tuđina. Ista ona ruka koja je zakovala sav ovaj rat, koja je doprinela do ovog rata, posađala nas, gurnula nas u krvavi vrtlog i posle toga nam je delila packe i glumila neku demokratiju i koje kakve izraze. To je ta ista ruka i ta ruka mi je sadašnju našu vlast. Neću da im pominjem imena, gadi mi se od pomislim na njih same, ali treba da budemo realni i da sagledamo svoju situaciju, a to je da mi promenimo tu vlast, da podržimo ove mlade koji nas vode napred. Ako nećemo njih da podržimo, ne podržavamo ni sami sebe. To treba da nam bude zvezda vodilja. Slažem se. Hvala ti, Ljubo. Pozdrav. Pozdrav mi Zemun, ja ću u skorije vreme tamo, a pogotovo što, evo, morat ću lagano i da privodim emisiju u kraju, pošto od 15 časova bit će ponovo Olivera i gospođa Sandra Rašković Ivić ovde u studiju, pa u tom smislu nastavak razgovora koji je započeo utorak. Dakle, malo pre sam rekla, kad je Ljuba govorio o ovome, gde smo i šta smo i tako dalje, to je to pitanje koje onako kad se postavi, dovodi opet u ovu našu, da kažem, ljude u Srbiji, dovodi u poziciju da su nezainteresovani za sobstvenu sudbinu. Ne kažem da toga nema i to jeste naša realnost. Međutim, sa druge strane, ono što je fantastična stvar, jeste pod broj jedan ove Lezi Lebovića hranimo mi, jer oni sve na našoj grbači stiču. Da li oni preko nas prave dilove sa nekim drugima, to je jedno, ali činjenica da narod očigledno dobro nesvestan do koje mere se tu vrše raznorazne malverzacije i u tom smislu onda ćute. Sa druge strane, postavili su sistem do te mere dobro, da je to sve kao neka fiktivna priča, jel, to je takozvanoj demokratiji i slobodi, koju naravno apsolutno nigde nemaju, u okviru toga se onda sprovode neke stvari. Pa onda recimo, pre svega mediji koji nisu naši, koji vam stvaraju jednu sliku i koja je potpuno drugačiju priča od onoga kako se ljudi u Srbiji osjećaju. Kad kažemo gde su ljudi, oni koji bi verovatno bili prisutni, a setit ćete se preusmereni da dalje od Beograda i na neke druge teritorije i žive ko zna gde, u koji su u nemaštini, oni zaista nisu u mogućnosti sebi da priušte, verovali ili ne, i običnu autobusku kartu do Beograda na neko dešavanje. Oni koji bi možda mogli sebi tako nešto da priušte, daleko su od Srbije i žive prema nekim zapadnim sistemima koji podrazumevaju 24-časovnu
zauzetost, ne bili ostvarili tu lovu koja im je očigledno potrebna ili prioritet ili kako god, ali da bi živjeli tamo, prosto tako moraju. Tako da sve je postavljeno na taj način da ste ili sluđeni ili neinformisani. I u tom smislu moram im sad dati priznanje, to funkcioniše fantastično. Znači, ponavljam, uputite ljude koliko god možete na ovaj radio. Znam da je teško, znam da neće da slušaju, znam da ne žele da se bave takozvanim teškim temama, jer im je dosta teškog života, ali da je to jedini način da čuju da u Srbiji nije sve zamrlo, da u Srbiji još uvijek ima svesnih ljudi koji i te kako razumeju šta nam se dešava. Da, evo čujem glasove, znači da su ljudi lagano pristigli, evo samo da ja sad pročitam ove poruke koje su zaostale, izvinjavam se ako neku preskučim, to je samo previd, uvek mogu da ponovim, to znate. Dakle, Zoran je dodao, kaže, podizati moral srpski, da volimo naše žene, da nam se rađaju deca, da štitimo naš narod i da pomažemo svako dete srpsko da porasti, ja lično to radim svom snagom, ima ljudi koji i pored svog deteta pomažu drugu našu srpsku decu, pozdrav, deli mišljenje. I rekao sam negde, da idemo iz početka, onda treba da vodimo računa o rađanju. Miroslav mi je poslao ovako neke linkove, ovo je nešto sa YouTube-a, Dragan Jove Čičević, Svijanović i Stanković, aha, to je znači to što se dešavalo, Hrvati su satanisti i sa njima nema pomirenja. Da, kad ode na pauzu, nađe, aha, kad odeš na pauzu, evo, Milan Milenković je pristigao umeđu vremenu, pa sam ono s njim nešto razgovarala i nisam ovo stigla da vidim, izvini, ali pogledat ću nakon emisije, pa se nadam da će biti vremena i sutra da prokomentarišemo nešto na ovu temu. Drago, kaže, malo je žalosno da svu ovu priču o Luji na pauzi bude propraćena sa hrvatskom muzikom, nisam, kaže, baš za Keralu, ali 100 puta sam pomenuo da je muzika značajan deo svake emisije, tako bi bar trebalo biti, ali... Nisam ispratila koja je muzika bila u pozadini, ali da budem iskrena, muziku ne delim ni na hrvatsku, ni na srpsku, ni na tursku, ni na slovenačku, delim isključivo na dobru i lošu i na ljude koji je plasiraju. I kako ja gledam na stvari? Znači, muzičar je čovek uglavnom neopredeljen u smislu, ako je pravi muzičar naravno, koji je tu da plasira određenu vrstu emocije kroz muziku. Ukoliko postoje oni koji su se javno deklarisali tokom ratova na ovu ili onu stranu, smatram da oni jesu neko ko ne pripada toj muzičkoj priči, nego su se faktički politički opredelili, iako su se javno deklarisali, nemamo što mnogo tu da pregovaramo i mogu da ga bojkotujemo. U tom smislu, čak mislim da Dino Merlin svoje vremeno negirao da je onaj čitav jedan album on pravio za vreme rata i šta ti ja znam. Ne znam, možda su kompjuterski sjajno preveli njegov glas, to je moguće, mi smo se zezali, svojevremeno pravili reklame sa, i odlično, da niko ne može da posumnja, postavili glas recimo Mila Đukanovića, ali ima nekih izjava koje su zabeleženi u tom smislu, pošto si se već opredelio, ne možemo s tobom da pričamo o muzici. Za ostalo, mislim da je nepravedno optužiti muzičare za nešto ukoliko se stvarno nisu tako izjašnjavali. Evo ovako, evo Serbia 12 kaže prava muzika za ovu emisiju, ako vi puštate hrvatski izvođač, u čemu je problem da RTS prikazuje proslavu Oluje. Opet o muzici, da. Ili to možda nije isto, ipak je ovo haos to iz one Jugoslavije u kojoj smo svi živjeli sretno i bezbrižno. Da, aj sad ti meni reci, ko je iz haustora ikada nešto uradio po toj nekoj šovinističkoj priči? Zašto vezujete muzičare za to? Moje lično mišljenje. Da, kaže, da li je to licemer ili dokaz da pogrom o kojem pričate posmatrate iz čisto fenomenološkog ugla, ako već pravite emisiju ovakvog tipa, molim vas da obratite pažnju na muzički deo, samo da napomenem, isti repertoar je bio i preključen, nadam se da grešim, pozdrav. Dakle, stvarno nisam šovinista. I ne mogu da dozvolim sebi da zato što volim svoj narod i Srbiju, mrzim tuđe. Ne mrzim, ja sam stvarno iznad toga. To ostavljam njima kao malim ljudima, malima po duši. Znači, Hrvati su zabranili ljudi srpsku muziku tamo, mislim, to je meni van pameti. I ja da se poistovećujem s njima i po tom osnovu, zaista ne želim. Evo, to shvatite kao autorsku. Nisam stvarno obratila pažnju na muziku koja je išla, ali nebitno je. Verujem da nije išlo ništa što je, recimo, Thompson.
Zoran kaže, aha da, ovo je to pismo, eto, ostaće ovde, pa nadam se će biti prilike sutra, pošto imam još minut. Zaboravili ste, kaže, nabrojati koje su kompanije u Hrvatskoj kupili Srbi. Vučić je doktor za manipulaciju, kaže Eks Gračac. Ne, nisam zaboravila, hvala na tome, nema ih, ima svega dve ili tri. Nego prosto sam htjela da to uradim kad budem imala čitav spisak, pa da onda napravimo tu priču. Zoran kaže, ovaj mesec izgleda rezervisan za podsjećanje na datume kad obeležavamo nekažnjene zločine Amerikanaca. Oni su organizatori Hrvatske oluje, a na današnji dan je bačena i prva atomska bomba na Hirošimu. Da, i videla sam, čini mi se, predlog jedan da se u Hagu podigne tužba, odnosno da se pokrene priča oko Hirošime i Nagasakije. Mark, Krajišnici više nikome ne veruju, zapamtite to, nema više te ljudske veličine koji ih može povući obećanjima. Slažem se, obećanjima i ne treba verovati, pogotovo ne ovih istrošenih ljudi. Saša me upominje da je neko još jedan provokator, ne znam na koga se odnosilo. Kaže, juče sam bio na Parastosu Mladen, debelo sam se dvoumio i na kraju odlučio da ipak dođem na Parastos koji organizuje vlast, ja ponosni Srbin, slučajno rođen u Krajini. Neka niko od ostatka zaklanog naroda ne traži ništa, jer je rat gledao preko RTS-a i navijao za naše, pod znacima navoda. Tu i Mićo dodaje, kad bi mogao bar neki put da oćutim, ali ne mogu, vidiš ti sestru da je režim posle slobe, a on je, kako vidimo, još od tada u rukama stranih agenata tipa Amadeo Votkinsa Rudari Kostolca, navijači najjačih fudbalskih klubova, sindikat, gde su svi pod kontrolom, onda nema čuđenja što nema jačih naznaka otpora, ali ko zna. Već sam rekla da je sve apsolutno napravljeno tako da ljudi samo imaju osjećaj da se apsolutno ništa ne dešava. Dejan kaže reset, sećaš se šta smo jednom rekli, reset i tu totalni, ali nema praštanja, kao komunisti 45. sve resetovati, oduzeti im sve i baciti u bukagije, ne opraštati ništa, da, i sve vratiti državi Srbiji, njih isporučiti Rusima da ih zatvore u Sibir ili na neki goli otok, bilo čiji, jer mi nemamo nikakav naš otok, možda pretvoriti Adu Ciganliju u neki veliki logor, opasati boljikovom žicom i pustiti struju i staviti stražare da pucaju, da ubiju ako neko hoće da pobegne, i ne samo vlastodržce, nego i svako ko ih podržava, jer je i taj protiv Srbije naše dece. Da, evo, Drago kaže, to nije pitanje šovinizma vezano za muziku i pogotovo Haustor, ali nije prikladno. Okej, ne suprotstavljam se, nemoj tako da me razumeš, prosto imam samo drugačije viđenje stvari, ali prihvatam ovo što si rekao. Znači, nemam uopšte nikakav tu nekih ograda. Dakle, vreme je da završim, pošto su pristigli ljudi koji će raditi sad od 3 sata. Tema se očigledno nastavlja, oluja, tutnji, bogami, dobru Srbijom. Ostaje samo pitanje da li će se sve završiti na ovim danima i koji će vetrovi posle ovoga duvati. Pretpostavljam, vetrovi iz Guče, Exita, Beer Festa, jer leto je u toku, pa će se valjda time baviti, neće imati kada se bave, kažem, teškim temama. Nažalost, naš život postaje sve teži i čini mi se da će biti još gori ukoliko brzih dana ne dođemo pameti ili ne uzmemo se u pamet. Vedran Grbin bio prisutan, Dragana Kukrić sa ove strane, moja koleginica Olivera bit će u studiju sa gospođom Sandrom Rašković-Ivić, Milan Milenković i tu on će, pretpostavljam, zamijeniti Vedrana neko vreme, posle toga će nastaviti u svom maniru. Ostanite u Snagu naroda, sigurno jedini radio, ako ništa drugo, koji se ne bavi senzacijom, nego se bavi, nažalost, teškom temom. Budite tu.